Samo pre nego što počne ova epizoda, Leo više neće glumiti Lola, nego će Leo da glumi Leo. Pa uživajte u ovoj epizodi. Šta se desilo? Na velikom odmoru Lea je prosula sok na mene. To uopšte nije u redu. Pa zna. Sad ja moram da idem u toalet. Hoće li ona više? Ti si ona nova učenica ovde. Da, Caitlin. Kako znaš moje ime? Lea mi je pričala o tebi. Ti se družiš s Leom? Da, je li to neki problem? Evo me. O, sjajno. Pa, da idemo po norma, kod Marića da uzmemo stvari. Već su se svi časovi završili. Da. A ne da mi se ide na čas fizičkog. Bole me noge. O, mene boli glava od svega ovoga. Sjedio ću da pobegnem sa časa fizičkog. Otišla je onda... Zato što sam joj ja rekla da se družim s tobom i ta cijela priča. Znači tako... Mislim, kako ona može da nam da lekciju iz... Znam, petog razreda. Mi smo deveti ili osmi. Čekaj, koji smo mi razredi? Deveti ne postoji. Mi smo u državi u kojoj postoji, ja to čuti. Mi smo... sedmi razred. A oni su nam dali lekciju iz petog u kontrolnom. Znam, ono bilo te... Znam, to nije u redu. Nije u redu! O, vidi ko nam dolazi. Ko? Mislim, da. Da. Ćao. Mislim, kako to može da bude? Sad! Auć, ovo trebalo da se desi. Da. Auć. Pazite malo kuda idete. Mi smo to namerno uradile. Jesi dobro? Lea, zašto ovo radiš? To uopšte nije u redu. Ono skretanje je za moju ulicu. O, pa, bila sam u tvojoj ulici. A nije bitno, nego znam prečicu. Brže je. Kuda? Mesto da idem.
sečka da... Pa da, to ima smisla, idemo. Već ćemo s druge strane, a to je bliže. Da, da ti kažem. Da, mislim. Da, ne shvatam tu stvar. Šta gledaš? Da li mene moje oči varaju? Šta? Ne, ne varaju te. Jednom sam joj rekla da su ljubičaste i roza sestre. Šta je ona rekla onda? Da su crna i roza. Nemoguće. Šta? Pa šta? Caitlin? Otkud one ovde? Dobro, ja te ostavljam, ti idi dalje kući, bye! Ne! Barry! E, neće moći ovako! Kako ti imaš pravo da budeš ispred moje kuće, ispred mog dvorišta, ispred mog poseda? Ovo je tvoja kuća. Da, jeste. Viš kako je velika. I roza. Naravno da je moja. Ali. Pored nje je moja kuća. Pored... Ja živim pored... Tebe! E, neće moći ovako sada. Hajde. Iš odavde. Prekini. Tu da radiš. Sad si nadrljala. Trenirala sam ja tekvando. I karate, i judo, i sve moguće. Pazi šta sad se dešava. Moram da naučim više o ovoj čudnoj planeti. Prečudna je. Skloni se od nje. Brate, moram ja da ti naređujem. Ti si samo od mene mlađa 3 mjeseca. Pa šta, ne diraj mlađe od sebe. Caitlin je mlađo. Pa šta? Ja stavim da radim šta god hoću, koliko god hoću. Caitlin. Stali si dobro. Da, malo sam udarila od glavu. Da te odvedem kući. Ne, treba. Da, treba. Lea! Otići ću malo sa Mikijem u šetnju. Nadam se da je to šetnja. Da, jeste. Okej. Hvala, ali ne treba ozbiljno. Da, treba, ide. Evo, Leon, stigli smo evo već ispred moje kuće. Okej, samo... Želim da ti kažem jednu tajnu. Koju isto posto znaš. Volao bi da ništa ne stane među nas. Volim te. Ja tebe, ali... Kad smo već kod iskrenosti, moram da ti kažem nešto. Možda će ti se svideti. A možda neće. Leone! Šta je? Mama zove na ručak. Izvini, možeš mi to reći
Či preko telefona, znaš, moram da idem i šta god je, zna da ću da uvijek da te volim. Bye! Mua. Nadam se. Onaj ručak je bio fantastičan. Tate, bi u pravu kad je rekao da je malo sredio moju sobu. Sve ono stavio u ormar i unu. Kako fino. Baš li te duva napolje? Otvorio se prozor. Šta je ovo? I love you, Leon. E tako. Gotovo. Čekaj. E, savršeno. Drži i baci. Sad bih mogla malo da odremam. Hoće li ona to više ikad poslati? O, evo ga. Evo me. Sad da vidimo šta tu piše. Dragi Leone, želim samo da ti kažem da u sredu pravim pidžama žurku u 8. Ako bi mogao da dođeš, da se družimo, bit ćemo samo ti, ja i možda Barry. Jer znam, moramo baš tad, jer znam zato što baš tad gotovo. Lea tako. Ide u klub sa svojim prijateljicama. Yes! Družit ćemo se. Daj mi olovka. Da, kako je ovo ušlo? A, otvorene su prozor. Otvoren je prozor. Mislim da Leon očekuje da mu ono kažem. Uzmi telefon, budi hrabra i sve će biti u redu. Tu je telefon. Bam. Halo, Leone. Pa znaš, ono kad smo se vraćali iz škole,
da sam htjela nešto da ti kažem. I vidi, dakle, ako me više ne budeš voleo, nema veze. Nego sam samo htjela da kažem da imam jednu veliku tajnu u koju se ni sama ne razumem. Ali pošto ti voliš takve filmove i verujem da bi ti to voleo i u stvarnosti, ja se pretvaram u jednu vrstu čudovišta. Ne, nije šala. Možda ti pošaljem neku sliku mene ili tako nešto. I ono sve svađa oko Leje je počelo tako što me ona vidjela takvu. Drugu mene, mislim. Čekaj, tebi se to sviđa? Moj Bože, to se tebi sviđa? Ja sam mislila da je to najveća majna kod mene u mom životu. Od uvek si teo takvog prijatelja paranormalnog. Ali ja nisam paranormalna! To što je nešto neobjašnjeno ne znači da je paranormalno. Okej, ćao. Prošla sam bolje nego što sam očekivala. Čekaj, da li da javim Barry? Ako se... Da, javit ću. Budi hrabra, vidiš. Bilo je onako kako nisi mislila. Javi se. Oh, hello Barry. Ma ništa nego... Htjela sam nešto da ti kažem. Ovo sam rekla Leonu, ali please nikome nemoj da kažeš. Please, obećavaš? Verujem da bi ti se ovo svidjelo, što ti isto voliš takve filmove kao i Leon. A to je da... Sjećaš se ono što je Lea pričala kad smo bile drugarice? Pa to! Shvatila? Ja se pretvaram u to čudovište ili tako nešto. Znaš? Ti si srećna. Zašto su svi srećni? Znači bolje to nego da me ne ubiju na kraju. Ok, ajde, čao. E, da. Pa ćeš doći na onu žurku koju sam ti pričala. Super, čao. Sve su bile drugačije nego što sam mislila. Ali dalje ne smije niko nikom da kaže. Ja verujem u Barry. Ona je dobra, a u Leona naravno da ću da verujem.